Pozdrav, pozdrav. Današnji naslov, onako malo simpatičan, glasi prati vas kao kobac. Ko je ta osoba, ko vas to špijunira? Hajde da vidimo što više detalja o toj osobi, a vi ćete mi kasnije pisati da li je rezonans sa vama, da li znate ko je ova osoba. Hajdemo polako u tumačenje, krećemo sa tumačenjem, zapratite kanal sa kojeg gledate. I za lične konsultacije, ukoliko želite se baš vaša situacija obrađuje, javite se putem e-maila exalted.venus86@gmail.com, imate u opisu videa i zapamtite, ukoliko vam se neko obraća, nudi vam usluge, to nisam ja, kratko i jasno, ima dosta lažnih profila, vidim da se i kolege žale, tako da to je nešto što je sada uzelo maha, vi vodite računa, želim da zaštitim i vas i sebe od mogućih prevara. Eto, a što se tiče ličnih konsultacija, ja ih obavljam uživo, video pozivom, tako da pričate sa mnom i tu nema lažnjima prevara. Eto, dragi moji, krećemo polako, moti na vas kao kobac. Pluton u biku 11. Ova osoba je izuzetno ljubomorna, izuzetno posesivna osoba, žele da ima apsolutnu kontrolu, ali to negde pokazuje kao što tamo vam čini neke usluge i prijateljski se postavlja prema vama, u stvari ova osoba želi da vas kontroliše. Da vidimo. Osoba može bude izuzetno, vidite, Pluton u biku može da bude jako dobro stojeći u materijalnom smislu. Što je, Pluton daje uvijek neki ekstrem, bik su materijalne stvari. Tako da, Pluton u biku osoba koja stalno nešto investira, ali također i osoba koja možda bude i u nekim, kako kažem, društvenim grupama, strankama i tako sa 11. kućom, da ima povezanosti sa nekim društvenim grupama gde istupa kao neki investitor ili može bude jako izuzetno dobrostojeća osoba, ekstremno, vidimo nesreća, nepravak, može biti osoba koja se svađala s vama, preko poruka, pa onda opet hoće da uspostavi kontakt sa vama, da, ima i poruku i pismo. Da, ovo je osoba s kojom ste se vi posvađali, koja nije bila baš nežna, kako kažem, na rečima prema vama i sad želi iznova da pokrene situaciju između vas. I Pluton, mi smo nekako pratili vas kao kobac, osoba sa Plutonom, apsolutna kontrola, 11. kuća mogu budu i društvene mreže. Dakle, da vas, sve što vi postujete, sve sa kim pričate, ova osoba toliko dolazi, ide u detalje, razlaže na svih nečinioce. Da vidimo. Da, osoba sa kojom ste u nekoj pauzi komunikacije, da, posvađali ste se, slomljeno srce, pauza, ova osoba jako teško to podnosi, želi, opet ove karte iste se ponavljaju, želi da pokrene ponovo sa vama nešto i da se bori za vašu pažnju. Ova osoba kula, ovoj osobi se sve učilo zato što nije očekivala od vas takvu reakciju, vi ste izgleda se povukli kad se ova osoba povukla, da. I ovoj osobi kula, znači srušio se svijet pod nogama, nije očekivala to, pravda, sve se vraća, sve se plaća, hoće novi početak sa vama. Ova osoba koja je izašla iz vašeg života, vi niste postupili pošto je ovo kontrolor, ova osoba je možda se povukla da bi od vas dobila to da vi nešto grebete, da se borite za ovaj odnos, vi ste se povukli također, ovoj osobi se srušio svijet, prosto ne ide sve po planu i ovo je neko ko opet želi da pokrene sad, da se bori za vas, da pokrene sve iznova, ali visok. Da, ovo je neko koji, da kažem, ili je mnogo uspešan ili mnogo ambiciozan, ali svakako neko koji ima ponosan je neka svoje dostignuće i samim tim ima veliki ego. Da, ima neka materijalna dostignuća, ne poslovna i možda i politička, pošto tu je Pluton, jel te? Pluton upravlja svime negde iza kulisa. Ovo je jako sposobna, jako svestrana, ali možda bude i jako manipulativna sa ovim mađioničarom. U svakom slučaju jako sposobna poslovna osoba. U privatnom životu također želi da negde
uspostavi tu svoju dominaciju, ali izgleda sa vama to baš i ne ide. I ovoj osobi kao kula, sve se ušilo, ne ide po planu. Apsolutno nije očekivala od vas da ćete uzvratiti istom merom. I sada razmišlja opet na nekim strategijama kako da vas pridobije ponovo. I u međuvremenu svaki vaš potez, svaku vašu interakciju ova osoba motri na to. Da, ovo je neko ko shvata da mora da istupi kao džentlmen pred vama. Kažem, većina žena gledaju, muškarci mogu da okrenu na svoju situaciju, ali ovo je neko ko shvata da sa vama ne može da se igra, da je s vama potrebna istina, stabilnost, sigurnost, da istupi kao častan udvarač, da kažem, i da kaže jasno svoje namere, i da kaže šta osjeća prema vama i da vas pozove na neki, kako da kažem, date mi je izašao, ali sad to može da bude, bukvalno ova osoba zna da sa vama može samo konkretno, jasno, iskreno, da ne može sa vama da se igra, da prosto vi ste pokazali da ste drugačiji i da s vama mora da istupi drugačije. Ukoliko je muškarac u pitanju, da bude častan, da bude iskren, da bude jasan. I da vam da neku sigurnost, stabilnost. Family room. Za neke od vas važići ta situacija da je ovo neko, bukvalno na nekom položaju. I ukoliko to nije slučaj, onda je ovo osoba koja ima porodicu. Oficijalna osoba, sudija, neko jako bitno zanimanje, dobro stojeća osoba, osoba koja kontroliše možda, ima neke ljude sa kojima upravlja. Nešto ova osoba odlučuje, ima neku visoku poziciju. I kao da je htjela negdje i sa vama da upravlja, ali nije mogla, eto, tako otprilike, i sad shvata da ne postoji, da na taj način ništa neće dobiti od vas. Da ste vi drugačiji, da mora drugačije. I sada ova osoba vas motri dubinski, uči o vama, proučava vas i razmišlja šta dalje. Šta da uradi sada sa vama. Nije moglo ovako kako je ona mislila, šta će sada. Šta sada da radi, bukvalno ova osoba mozga pravi neke strategije, planove. Jako zanimljiva energija. Imamo možda neki horoskopski znak. Imamo bika, imamo škorpiju, vodoliju, ribe. Da, ne izlaze mi horoskopski znaci. Da, ovo je osoba sa kojom trenutno ste u nekom time-outu. Izlazi mi vodolija opet. Vaga. Kaže, novi romantični ciklus počinje. Da, ovo je neko ko je negde, igrao se pa se zaigrao. I sad vidi da ne može tako i da mora da menja pristup. Eto, dragi moji, pričat ćete mi jako zanimljivo čitanje, pričat ćete mi u komentarima sa kim je rezonalo i na koji način. A ukoliko želite da se baš vaša konkretna situacija obrađuje, javite se putem e-maila exalted.venus86@gmail.com, imate u opisu videa. Tako da čujemo se i tako jedan na jedan. A što se tiče novih videa, slobodno u komentarima pišite vaše preporuke za nove teme. Do novog viđenja, ja vas ljubim i pozdravljam i želim vam sve najlepše.